Još jednom, znači, dobrodošli u naš novi video, ovoga puta sa Krita, sa našeg odmora. Vreme je savršeno, da ne kažem idealno. Dovoljno toplo za kupanje, prvi dan je samo bilo vetra i talasa, tako da sada je savršeno. Malo je bilo onako stresno zbog puta, koji je, s obzirom da je bio noćni let, tako da smo izgubili noć, nam gotovo da nije ni spavao, mi uopšte. Tako da, eto, pokazujem vam u narednim minutima, onako, gledat ću da sažmem u što kraćem, onako nešto najkvalitetnije što imam da vam pokažem, tako da, eto, uživajte. Ja pa ljudi da iskoristim, pošto sam sama došla u sobu, da vam pokažem sobu. Znači, dnevni deo sa televizorom, onako prostran je smeštaj. Ovdje je čajna kuhinja koja je bila kao i ormani ostali. Frižider, pa bukvalno čajna kuhinja. Sasvim dovoljno, dole imaju par šerpi, mada u principu ništa od toga ne koristimo. Sa ove desne strane je lavabo, kanta, onako sasvim korektno. Moram da pogledam svetlo. Preko puta lavabo, ovdje je tuš kabina. I ovdje isto tako toaletni deo. Kažem opet korektno, skroz. I ovdje nam je jedan orman, odmah pored lavaboa, veliki. Pokazat ću vam na ovom drugom koji je prazniji, pa da se krevetac, mada ga ne koristimo jer ja nešto ne volim ove, pošto su više niski. Soba, spavaća i terasa. Bazen jedan nam je odmah tu, ali ne mogu da vam pokažem pošto ljudi tu sede, leže. E sad, s obzirom smo planirali večeras da odemo do grada, odnosno popodne, i rezervisali smo već taksi, ima nekih 4-5 km. Ja sam došla ranije sa plaže zato što Naomi je zaspao, danas sada je 4 sata, da stignem ja da se okupam i raspremim ovu našu torbu za plažu, da posle mogu da preuzmem Naoma, da sređujem i da budemo spremni do 6 sati, idemo da vidimo gradić. Mislim da je taj stari grad ovako prilično lep, bar koliko sam videla na slikama, pa vam snimam i to. To najbolje bići grad nego vozom ili autobusom turističkim. Naome? Gde si? Da se zapamtio, da. Čemo sam iz oba, pošto neko. On the hill where the old castle stood and is today the cradle of the city with its walls reaching 1,307 meters high. The central gateway is located on the eastern side. Walking. Храм четырех мучеников, построенный в 19. Η παραλία του Ρεθύμνου έχει μήκος το χρυσία μουδιά, το χαρακτηριστικό που την κατέχει. Ρίξε να ζητήμε λίγο τσάκι να όμουν. Κοίγε τσου το. Επίλω λέπα, Μπεκί. Σαβοζίτσεμ. Επίλω λέπα. Κοίγε. Σαβοζίτσεμ. Μάμε. Δότσι. Κοίγε. Τσίτσε, да. Да, идемо дальше. Символ града. Да, сладок. Пьем от наших чокнуть. И Влахович. Ovo je pa je patak.
Ja. Koji je ovo znak da su radovi? Sve ti je pesak u kosi, nećemo ću se očistiš. Znaš? Sve ti je pesak u kosi, nećemo ću se očistiš, Viki. Pa može to što si rekao u deset. Pa čima, pazi, vidjeti. Jutarnje aktivnosti na plaži, ali tako na ome? Plaži. Da, na plaži. Našu najbolju drugaricu. Noša? Noša. Prosto tada. Ovo malo slatko nogicu. Nogicu, nogicu, nogicu. I troku nogicu, nogicu, nogicu. A ko je ovo? Prase. Prase.
Eto, da sam dobro čak. I mama se sprema posle za jednu novu avanturu. Nije da me nije strah. Da je tako? Šta jedeš to? Šta je to? Puter! Puter! E pa, 9 sati je, doručak smo obavili, na plaži smo bili, na meni nam su i dalje na plaži, čekaju da plate ležaljke na koje ćemo se vratiti kasnije, da ne bi ostavili samo peškiri, ono najgore što ljudi obično rade, samo zauzmu ležaljke, znači to je nešto, alergično na to. Tako da, i onda krećemo u avanturu, tj. Nemanja i Naum prate mene u mojoj avanturi, za koju još uvijek psihički, pa mislim da nisam spremna, onako pomešano je strah i jedva čekam. Tako da nadam se da ćete vi uživati barem delom koliko ću ja uživati u toj avanturi. Tako da ostanite do kraja videa, nadam se da će biti zanimljivo. Naše nogice! Da. Wow! Ne mogu dodati ja. Da. Wow, kako dobro! A dobro što bar ovi na nemačkom pričaju, pa. Wow. Evo ga plače, vrsti. Čekaj, dobro mi iza sebe da snima, ali krenut ćemo se vrti. Ovdje duva tačko. Polako spuštanje. Mm.
telefonom, malo kamerom, ovo mi je nova drugarica od prašine, krema i tako dalje. Tako da, ovako na miru da vam ispričam samo doživljaj sa, sa letenja, ili ne znam kako to nazovem, pa letenje. Sa padobranom, znači savršeno je bilo, znači savršeno. I pa u principu nije uopšte tako, uopšte nije strašno, tako da bukvalno mogu svi. Nekako ja sam imala već strah, možda nego što zapravo imam, pravo da vam kažem, možda mi je već strah bio zbog toga kao treba pričam na engleskom, mislim da ga razumem na engleskom, što mi objašnjam što treba da radim. Taj strah imam posebno kako sam učila nemački, jer sada što god da želim da kažem na engleskom, znači izlazi mi nemački. Tako da je to katastrofa, znači da je, a engleski mi je totalno ono, nikad on nije bio nešto, znači mogla sam dovoljno da se sporazumem na osnovnom nekom nivou, ali sada je još teže nego pre, ali dobro. Što ne znači da ne razumem, razumem, ali ne onako nekako nemam poverenje u sebe što se toga tiče. Tako da je bilo savršeno, znači vrijeme je bilo idealno, ma prelepo jedno iskustvo, iskreno. Tako da to je onako upotpunilo ovo letovanje koje je onako najlepše do sada, ili bar jedno od najlepših. Ne znam, evo, baš sam gledala i na prognozi, vrijeme ovdje na Kritu će biti do sredine, koliko mi dozvoljava prognoza da pogledam, da će biti ovako neki 27-8 stepeni, što je super, tako da i sljedeće godine možemo neko ovako kasno septembarsko ili rano oktobarsko letovanje da organizujemo. I eto, nastavimo još malo, ovo je posljednji dan, malo snimam telefonom, malo kamerom, tako da kad budem sjedinila sve, onako bit će veselo gdje šta ide kad. Tako da evo, preneste prostoro, memory, tako da eto, ovo je posljednji dan, sutra se vraćamo i eto, uživat ćemo još danas i možda imam još ponešto malo da vam snimim. Ostanite do kraja. Ma, malo da plivate. Čekaj tu. Ne. Čekaj. Ne, tu stani, upršću. Na ome. On se zez. Nije smiješno. On se zez. To nije smiješno. Pone, Marija, je li? Je hladno. A? Je Luna, sprašno. Ajde, sad da vas ima kamenčić. A da nam ne dođe valica. Evo kjela se. Ajde. Spala je pre. Thank you.